I ćao ljudi, dobrodošli u drugi deo ocjenjivanja vaših parfumskih kolekcija. I pošto vas je bilo stvarno možda čak i preko 50, nisam baš tačno brojao, ali bilo je dosta pa sam morao da to podelim u dva klipa, tako da je ovo drugi deo ocjenjivanja vaših parfumskih kolekcija i ovo je novi serijal koji sam pokrenuo, a uskoro kako bude vreme prolazilo ubacit ćemo još neka ocjenjivanja vaših kolekcija, ali bit će tu malo više uslova u smislu određenog broja parfema, kakvih parfema, a i možemo da ubacimo i neki giveaway na kraju. Ok, da ne dužimo mnogo, dobrodošli u part 2, ocjenjivanje vaših parfemskih kolekcija. Idemo! Znači, odmah nastavljamo tamo gdje smo stali prošlog puta i sada ocenjujemo kolekciju Božidara Stojčića. Namerno sam se sklonio odmah od početka videa da vam ovdje malo ostavim više mjesta za fotografije, tako da to ste mi rekli prošlog puta da vam je ne zasmetalo, ali kao savjet ste rekli. Tako da, ajde krenemo. Znači, gore s leva na desno vidimo Oud Silk Mood, izuzetan parfum. Svaka čast, brate, ovaj providni. Molim te, ako gledaš, baci komentar, ne mogu da provalim koji je. Tu je Roger Parfums, mislim da je ovo Anigma, ali Parfum verzija, bravo za nju, mnogo bolje, potentnija i dublja verzija od Kolon verzije. Tu je Tobakovani, Essential Parfums, Boys Imperial, Amouage Interlude, Jubilation 25, svaka čast. Dole vidimo neke Killian parfeme, vidimo Frédéric Malle, samo da vidim da li imaš The Moon. Nemaš, ali zato imaš Promise. Svaka čast, izuzetno skup parfem, nikad ga nisam probao. Xerjoff Naxos, ja mislim jeste. I od ovamo Tuxedo, svaka čast, preko Valentina, Diora, Faro parfema Aqua di Portofino. Šta je ovo? Ode toalet, Animal. Voleo bi da mi objasniš malo nešto više o tome. Ama levo pored njega je M7 parfem od Yves Saint Laurenta, ali dok je Tom Ford tamo bio, i Armani Code, i to vidim da je vintage verzija. Svaka čast, brate, brutalnu kolekciju imaš, ali baš brutalnu, i samo šta bih ti ja to savjetovao, pošto imaš samo jedan Xerjoff, da ubaciš malo više njih, inače puškica. Idemo dalje. Idemo dalje, Stefan Milovanović, isto krećemo oleva ka desnom, Terre Arme, svaka čast, malo Arapi, vidim La Juga Van Porom, Boys Imperial isto od Essential Parfums, tu je Versace Dreamer, Eros, Chanel, tu je Afnam P9, ovaj koji je klon Ultra Male parfema, vidim Jean Paul Gaultier, dosta parfema, Gucci Tensoud, idem sad redom, treći red s leva na desno, treći parfum Alexandria II, svaka čast, ovamo skroz desno vidim Amouage Reflection, malo odmah levo njega Grand Soir i ovaj Habit Rouge, ja mislim da je od Francisco Urjana, vidim Black Afghano, skroz desno neke Mancere, mnogo lepa priča, vrate, baš si lepo ovo punio, vidim lepu kombinaciju dizajnerskih parfema i niš parfema. Eto, i tebi bi rekao malo više ovih Xerjoff, na primjer, parfema da ubaciš i da probaš neke od Frédéric Malle, na primjer Mancera, nove edicije su brutalne, tako da i ako želiš malo više istražuješ, Zoologist parfemi, kuća, brutalna. Inače, kolekcija top. Idemo dalje. Nikola Cvetković. Evo jedna napisuje u komentaru, veoma skromna kolekcija. Ovo je jedna od najboljih početničkih kolekcija. Isto, znači ulazite u svijet parfema i želite da imate dobre parfeme, da ne date mnogo para, a da popunite bukvalno celu godinu. Znači, top priča. Evo, s leva na desni isto, Prada L'Homme Intense, magija od parfema, irisno-sapunasta priča, Terre Arme. Ovo je samo Oda Parfum verzija, jedino bi ti možda rekao zbog performanse da uzmeš Oda Toalet 200 ml za nekih 80 €. Laudano Nero, Tiziana Terenci, umetnička priča, odlično za zimu. Ovo su dva dekanta, Dior Homme Parfum i ovaj ne vidim lepo kako je. Aramis parfem, ono klasika za svaki dan, Davidov Cool Water parfum, baš si lepo pokrio, može da ubaciš neki dizajnerski parfem, pošto vidim da tek ulaziš u svet parfema, neki Dior, Chanel i šta već. Inače, na dobrom si putu, tako da ono, svaka čast za početničku kolekciju. Top. Dimitri Nestoro poslao je 3 slike, ajde ovako, ove druge dve, da krenemo od njih, vidim ovdje malo i nekih ženskih parfema, vidim Habit Rouge, ok, druga slika, vidim Frédéric Malle parfeme, vidim Eight & Bob, ali prva slika, Zoologist parfeme, 10 komada, Dodo, Slavuj, tu je Morski konjic, ovo majmunče, Squid, gore šta vidim Kamilu, znači jedino bi ti preporučio Kameleona, ne vidim nigde, i Zoologist B, pčelu. Ta dva su moje omiljeni, ta dva jedino imam. Tražim još jedan Kardinal što je novi izašao, ali brate, ovo sa ovim Zoologist parfemima, čista 10, svaka čast. Idemo dalje, Luka Dušenko, idemo isto s leva na desno, ovaj dekant ovdje što vidim je Tom Ford, valjda Noir de Noir, svaka čast. Mancera, Sedrat Boazea, Može, Flexion, Ganymede, Amiris, The Moon, Promise od Frédéric Malle. Brate, Svaka čast, ova dva parfema koštaju preko 1000 evra. Nisam ih probao, kažu da su brutalni što se tiče performansi i svega. Ovde si pokrio i Tom Ford Wood, možda jedan od najboljih parfema što se tiče Tom Forda, privatne kolekcije. Iza ne vidim iskreno šta vi imaš, vidim da imaš neke i dekante i donja polica, ali ovo što si poslao je, brate, mind blow, svaka čast. Edi Abdijeski je poslao nekoliko slika, brzo ćemo jer ih ima dosta parfema, ima mnogo Amouage parfema, svaka čast na tome, znači baš mnogo. Dole vidim uzorke neke dekante koje ima, ovde idemo na sliku gde je Aquamara, tu je Dior Sauvage, ok, dizajnerska lepa priča, vidim dole neke Killian vintage parfeme sa srebrnom pločicom, svaka čast, Tom Ford Tuscan Leather, Italian Cypress, brate, full, isto full, ali svaka čast za toliko Amouage parfema na jednom mestu, 246, 80, 12, 14 parfema Amouage, svaka čast, imaš 2000 evra samo u Amouage parfemima, bravo. Saša Kazimirović, ok, vidimo jednu lepu umetničku priču, Enigma Rođa, svaka čast, Alexandria II, Xerjoff, ovo je valjda Modern Words, ne mogu da vidim, Leighton Exclusive, Carly, Oažan, svaka čast, dole levo, Nišane Karagđos, Amouage Interlude, da li je običan ili Black Iris ne vidim, Killian Angels Share, Ganymed i Enkao, ne vidim ti lepo dalje taj, Amouage Reflection, Pluriel, ja mislim, Bentley For Men Intense i ovaj Montale. Evo ako želite umetničku priču samo da imate, znači niš parfeme i želite da date nekih 1000 i nešto evra, evo ako preslikate ovu kolekciju i ono, pokrili ste apsolutno celu godinu, doduše pokrili ste veći deo, znači pokrili ste sve osim leta, jedino bi to da preporučio nešto malo da ubaciš neku svežiju priču za leto i boksi. Idemo dalje, Goran Vjato, on je ovo izbacio na fragatici šta sve ima, lakše mi je bilo nego da slika. Ok, ići ćemo samo neke, prvi gore red, vidim Naxos, vidim Nišane, vidim Ganymed, vidim Chanel, vidim Lanui de Lom, treći red, vidim dole neku Mancericu, vidim Pradu Carbon, vidim ovo prvo što vidim jer mnogo imam parfema, vidim Thierry Mugler, dosta parfema, svaka čast, vidim dole Dior Homme Intense, Paco Rabanne Ultra Red, Bond No. 9, vidim Prada Rulan Rosa Extreme, parfem koji je dosta sličan Viktor Rolf Spice Bomb Extreme parfemu i bravo za njega. Ovamo pored Prada L'Homme Intense, vidim dole neki Guerlain, Mercedes, Bulgari, John Varvatos, replika, brate, svaka čast, jedino mi je žao što nisi slikao ove parfeme da vidimo kako to izgleda kod tebe na polici, ali ovde je ovo sve što imaš isto jedna odlična deset, znači svaka čast. Uroš Antonić, pozdrav Vuki, živio brate, ovde vidimo isto jednu mnogo lepu dizajnersku priču s akcentom na dizajnerske parfeme sa dobrim niš parfemima kao što su ove Xerjoff, Zephyr ili Naxos, ne mogu lepo da vidim, Tiziana Terenci, pretpostavljam da je Kirke, gore Prada Luna Rosa Carbon, Chanel Allure Homme Sport, Prada Amber Porom, odličan sveži parfem, onako čist za košulju, za kancelariju, top. Valentino Uomo mislim da je Intense, Valentino Uomo običan, Bentley For Men Intense kožnjak na max, Givenchy Boisea mislim da je u pitanju, jedan odličan miks dizajnerskih i ovih par niš parfema, naravno bi poručio ti malo više niš parfema ovde, inače pokrio si apsolutno isto celu godinu i mnogo lep odnos cene i kvaliteta. Bravo. Mladen Žiravac, ok, ovde vidimo samo deo kolekcije, tako mi je napisao, znači vidimo i Nišiju kuću, vidimo F***ing Fabulous, 8 & Bob, Histoire de Parfums, mislim da je ovo Irreverent, idemo isto s leva ka desno, ok, tu su Dior Homme, običan, Sport, šta je ovo, Intense Parfum, Dolce Gabbana, Bulgari Tiger, bravo Tigre, bravo Tigre, Lake White & Black, bravo Roger Enigma Parfum i Gucci Intense Sud, ovo je po meni najbolji izbor dizajnerskih parfema koji možete da nađete na tržištu za ove pare što je on uložio, znači odlična priča, ne znam šta više da dodam, ne bi ti ništa ovde dodavao niti oduzimao jer si napisao jedan deo, verovatno još imaš bar puta 3 ovoliko, tako da eto, šteta što nisi slikao celu kolekciju, ali i ovde ovih 12 parfema što imaš, svaka čast. Slobodan Končar, evo ovde imamo isto jednu lepu pored sličicu dizajnerskih parfema, možda i najboljih dizajnerskih parfema, Versace Dylan Blue, Montblanc Explorer, Roberto Cavalli, Disquer Wood, Gucci Guilty, Encre Noir Sport i Extreme, Armaf, La Juga Van, sorry, Black Orchid, Tom Ford Ombre Leather i ova je Velvet Ohrid, valjda iza. Svaka čast, baš lepo si ukombinovao dizajnerske priče svih ovih čak i skupljih brendova. Nemaš nešto mnogo nekih preskupih niš parfema, nekad da za lep miris to nije opšte nužno niti potrebno da to toliko mora da se plati da bi mirisali dobro, svaka čast brate. Idemo dalje, idemo sada do Nikole Miodragovića, vidimo ova Dolce Gabbana The One za arapska tržišta, svaka čast, volio bih ja da ih nađem ali nikako da ih nađem, tu je Guerlain, L'Homme Ideal, Eau de Parfum, Extreme, Cologne, verovatno iza, levo je Givenchy Gentleman, ne mogu da provalim koji, vidim ga Jean Paul Gaultier, ova smokvica, Ultramel, Le Parfum, iza Le Mal, vidim neke Pradice, iza Dior, Parfums de Marly, Prada Luna Rosa Black, ja mislim, bravo, odličan dizajnerski parfem, Carolina Herrera, mislim da je ono gore Terre Arme, Versace Eros, ovo su The Boss, ovi The Scent Boss parfemi. Istumbao sam ovu sliku jer se loše malo vidi, to jest ja iz ovog ugla kako vidim, ali isto jedna lepa kolekcija, malo biti isto preporučen neke više niš umetničke priče da ubaciš i da, eto, kroz par meseci kad bude izašao opet neki serijal ovog tipa, da ih malo bolje slikaš, raširiš da možemo lepše da vidimo i da ubaciš još neke umetničke priče. Milan Kukić, ovo je jedna mnogo lepo skockana u smislu slike, vidi kako lepo je rasporedio ove boje, ovo sve. Idemo s leva na desno, Roger Enigma, Gisad Ambasador, bravo, Killian Angels Share u sredini, iznad njega Le Parfum, Armani Code, Absolutely, Spice Bomb Extreme, vidim ove iza, da pričamo i dole, u sredini je Naxos, kralj komplimenata, levo od njega Bleu de Chanel, Terre Arme, brate, svaka čast. Isto lepa priča, znači nekih 50-ak parfema koliko ima, ali veoma lepo skrojeno i lepo si slikao i na lepoj polici ih čuvaš, što je ovako celokupno za gušt da neko gleda i da kad dođe kod tebe da proba to. Idemo dalje, Aleksandra Divojević, 2, 4, 5 parfema, uloženih možda, evo ti 80, 180, 100, 300, 400, znači oko 500 evra uloženih ovde ima. Dior Sauvage Elixir, zima jesen, Nishan Hačivat, leto da roka, Bleu de Chanel, bukvalno cijela godina, i Armaf Club de Nuit Men Intense, ono, Aventus klon koji prži nozdrave, mnogo lepa priča, ali bih volio da još malo više proširiš neke umetničke priče ovde. Verica Šiđanin, opa, opet neka dama, nisam vidio da je ubacim odmah kao prvu. Ok, nećemo da dužimo, vidimo ovde Dolce Gabbana parfeme, njih iskreno nisam nešto testirao i probao, vidim ovaj gore levo, drugi desno, Frapan 1270, volio bi da mi napišeš stvarno kakav je taj parfemir, toliko želim da ga probam, ali nikako da stignem. Tu je Rokas, to je ovo što vidim po bocama, dole je Jean Paul Gaultier, ova dvojka, ja mislim, keć, šta je ovo? Imamo ženski, ovaj valjda Jean Paul Gaultier, pa jedna lepa, slatko zavodljiva, mistična priča ovih parfema, ali volio bih neke da, koje nisam probao, ne mogu da je komentarišem jer stvarno ih nisam probao, ali volio bih da mi ti napišeš stvarno koji su tvoji bar 3 omiljena iz ove kolekcije, i hvala što si poslala slike. Idemo dalje, moj brat prezimenjak i lično mnogo dobar drugar, Milo Stanović, koji mi šalje svoju kolekciju iz Švedske. Tu je Alexandria II, koji se mirisao kod mene, tu je Naxos, tu je Cruz del Sur, Uden Overdose, šta ti ovo dole ne mogu da vidim, Tom Ford Noir Extreme, Crna orhideja, Bleu de Chanel Eau de Parfum, dole 2 Herod i Leighton od Parfums de Marly, gore desno Club de Nuit Men Intense, ok, bravo, Louis Vuitton Ombre Nomad, Amouage Reflection, Nišane, mislim da je ovo Karadžorđe, i Roger Parfums Elysium. Brate, lepa umetnička priča, šta ti kažem, pričali smo više puta šta bi ubacio, šta bi izbacio, nećemo da otkrivamo tajnu, ali sve to što budeš ubacio skorije, što si mi pričao, da slikaš i da mi pošalješ, želim da vidim napredak, tako da veliki pozdrav za tebi, za hladnu Švedsku, i da se javiš kad dođeš. Dragan Atanasovski, jedna lepa dizajnerska priča, Versace Eros Eau de Parfum, Blue Jeans, Davidov, Yves Saint Laurent Y, ovo je Bentley Absolute, Mancera Jardin Exclusive, ne, Aud Orchid, kako već, Dior Cologne, Afnan, ovaj 9pm, Ultramail, ove gore neki Arapi ne vidim, Carolina Bad Boy neki, lepa dizajnerska priča, šta mogu da ti kažem, da ubaciš neki niš parfem, inače super kolekcija. Idemo dalje, Stefan Čorbić, ovo je najmanja kolekcija, ali verujem da je on postigao ovde slatku, dopadljivu zavodničku priču, zašto? Zato što ima Jopo Mode Toilet, Armani Code i Dior Sauvage Parfum. Parfum, najspeglanija verzija Dior Sauvage mirisa, Armani Code, probaj ove nove Parfum ili Eau de Toilette 2023, kažu da su brutalni, i Jopom, jesen, zima, slatka priča, zavodnička, ono, svaka čast za tebe, vidim da si početnik u ovom svetu, odlično, ne trebaš da srljaš, ne trebaš da baciš neke pare bespotrebno, kupio si 3 parfema koje verujem da voliš iz sveg srca i mira si što se tiče tebe, ali ubaci još neke, na primjer, Bleu de Chanel, ono, klasika, Lurom Sport, i još neke parfeme, čisto da vidiš gde si, možeš ovaj Boys Imperial 9000 košta umetnički parfem, zamena za gamenu. Idemo dalje, Rudi Hutar, brate, on je poslao, jebeš mi mater, 100 parfema. Uff, ajmo gore levo, vidimo ovaj Calvin Klein Shock, skroz desno Kuro, pa dole ispod neke Lacoste John Varvatos, pa neke Manceri ispod dole, pa Dunhill, pa četvrti red u sredinu, 3 Bleu de Chanel parfema, top, pa Givenchy Gentleman, on je apsolut, svaka čast, pa ovaj nemački 104711 ili kako se beše zove, jeste, ne znam u naziv. pa vidim ove Pradice, pa vidim ovde Jean Paul Gaultier, pa Versace parfeme. Brate, svaka čast, dole Mancere, Guerlain parfemi, opet levo Enigma, Francisco Urjana, Tom Ford, Parfums de Marly, Tiziana Terenci, još neki Creed, Ganimed, Replika, brate, jedna od boljih kolekcija u ovih 50-ak ljudi koji su poslali svoje kolekcije. Nemam šta da ti dodam, nemam šta da ti oduzmem, svaka čast da si izvadio i ovo sve po redu da slikaš. Ja morat ću da pozovem još trojicu mojih drugara kad treba da snimam mojih 150-200 parfema za kolekciju koju sam obećao, tako da svaka čast i za trud, a tek svaka čast za kolekciju. Nikola Šipka mi je poslao svoju kolekciju, isto jedna lepa, umerena kolekcija, idemo s leva na desno, Armani Gio Profumo, Naxos, Prada L'Homme Intense, Dior Sauvage, Gucci Intense Oud, 1.1 Nut Blood Bottle, dole Terre Arme, Arma, Histoire de Parfums, Simone Andreoli, svaka čast, ovo je sjaj, mislim da je Cavalli, Ombre Leder, Dior Homme Parfum, odlična pričica, vidim koji fazon mirisa voliš, voliš te malo teže, zavodničke mirise, ali ok, imaš par nekih svežih parfema od Histoire de Parfums plave boce preko Diora, ali i Aqua di Gio Profuma, ali eto imaš Dior Homme Parfum, Tom Ford Ombre Leder, imaš ovih Histoire de Parfums, bravo, lepa pričica. Što si, napisao mi je komentar, moja kolekcijica. Jeste tako, ali imaš 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 parfema, stvarno mnogo dobrih parfema. Svaka čast. Becky HM mi je poslao svoju kolekciju. Ovaj prvi levo ne mogu da provalim koji ti je, brate, ali tu je Dior Homme Intense, Dior Sauvage Elixir, oneki Tom Ford, šta li, ne mogu da vidim, Blue de Chanel, Givenchy, Diesel, Stronger, iza idu Jean Paul Gaultier, Carolina, Versace parfemi, Blue de Chanel vidim, mislim tamo od Desodorans. Lepa neka pričica, eto, savjet, naravno, kad vidim dosta dizajnerskih parfema, da ubacite malo neke niš parfeme, čisto eto da sebe testirate, da vidite šta tačno volite i ono, to je to. I posljednja slika koja je poslata jeste Željko Belovanović koji je poslao svojih 4 parfema i pokrio celu godinu. Pazite ovo, Aqua di Gio Profondo, letnja priča, proleća priča, top, Givenchy, Gentleman Givenchy, mislim da je ovo Boise ili Zer Prive, ne mogu da vidim ocenke, jesen, Dior Fahrenheit Le Parfum, najbolji Dior miris ikad potpisujem, zima i ovo je Xerjoff Shooting Stars, ali ne mogu da vidim koji, mislim da je ovo neka letnja priča ili all season priča. Evo, 4 parfema, a da pokrijete celu godinu i da ne date više od 250 €. Bravo. To je bio poslednji koji je poslao svoju kolekciju, hvala vam mnogo, poslali ste preko 50 kolekcija vaših parfema i to neki nisu ni poslali, a hteli su, a neki su samo slikali deo kolekcije, tako da ono, ljudi, hvala vam još jednom od srca, to je bilo to za ovaj tip videa, pozivam vas da lajkujte ovaj klip, da se ubijete na kanal, da me zapratite na Instagramu i TikToku, želim da vas pozdravim mnogo i vidimo se u nekom sledećem klipu.